Građani sa kojima smo razgovarali u opštoj bolnici i domu zdravlja, gde se u Ćupriji održavaju preventivni besplatni zdravstveni pregledi, pozdravljaju odluku ministarstva i kažu da bi takve akcije trebalo češće organizovati. Zdravlje ovako nije loše, ali noge nisu u redu. Evo sad ste iskoristili priliku da dođete na ove besplatne preventivne preglede. Da, da. Je li to dobro? Pa dobro je, kako da nije dobro. Za nas stare pogotovo je dobro. Da se na jednom mjestu završi sve i da... Da, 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 to je glavno. I rezultat da bude kako treba. Jeste. Treba se uraditi, ponaročito mi se ovim godinama bi trebalo, pošto ovako se to radi više dana, ovo za jedan dan završiš i dobiješ rezultati. Mislim da je u redu. Nije mislim da je u redu, nego stvarno je u redu. Pa solidno. Solidno. Ali je treba s vremena na vreme proveriti. Tako je, tako je, tako je. Ovi preventivni pregledi, inicijativa i sve tako, to. Tako, pa zato ja sam čuo za to i zato sam i došao da proverim što je sigurno, sigurno. Doktorka Milica Petrović sa svojom ekipom radi preglede u opštoj bolnici. Od ranog jutra građani dolaze da provere svoje zdravstveno stanje. Posla ima, organizovali smo akciju koja je pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, koja obuhvata preventivne preglede koji će se vršiti u 160 zdravstvenih ustanova širom Srbije, pa tako i u našem gradu i u našoj ustanovi. U ovoj našoj ustanovi moći će pacijenti koji dolaze na pregled da odrade pregled auskultatornih srca i pluća, da izmere krvni pritisak, da odrade krvnu sliku, da provere koliki je nivo šećera u krvi i moći će da se posavetuju sa lekarom. Takođe, u našoj ustanovi organizujemo i ultrazvučni pregled abdomena kako bi sprečili eventualno neke bolesti koje mogu da se razviju u kasnijem periodu. Tako da cilj ovih preventivnih pregleda jeste da se rano otkriju, znači fokus je na prevenciji bolesti kako bi se sprečile eventualne komplikacije, da se nešto otkrije na vreme i naravno prvenstveno da se vrati poverenje građana u zdravstvene ustanove. Slična situacija je i u domu zdravlja. Doktorka Violeta Mičić razgovara sa pacijentima i kaže da pored redovnog pregleda, zdravstveni radnik mora da bude i osoba koja će saslušati i posavetovati pacijenta. Izuzetno sam zadovoljna kako teče, znači baš je onako iznenađujući odaziv, s obzirom da smo i ranije imali ove neke slične skrininge, ali evo od ranog jutra su me sačekali ovde već sigurno 10 pacijenata, ali dolaze u velikom broju baš, mislim, baš iznenađujuće. Ovde će sad oni svakako dobiti i neke savete, zavisno od toga kakve rezultate dobijamo, znači radimo EKG, merimo pritisak i kompletnu krvnu sliku sa glikemijom i na osnovu dobijenih rezultata dajemo savete i o daljem postupanju, znači šta će ljudi dalje da rade, da li da se javljaju kojim specijalistima ili da se jave izabranom lekaru, ali uglavnom i pričamo sa njima. Ne samo da radimo ove, da kažem, dijagnostičke procedure. Građani koje smo zatekli u čekovnici doma zdravlja pozivaju Ćupričane da iskoriste priliku i provere svoje zdravstveno stanje. Poranili ste da obavite pregled na vreme. Jeste, jeste. Jel podržavate ovakve stvari? Koliko da, da, baš hvala. Zdravlje? Hvala ko je organizovao ovakve preglede. Koliko često proveravate svoje zdravlje? Pa ja trenutno imam problem zdravstveni, pošto sam pala u stanu i onda idem. Baš idem. Evo, imam i terapije tamo. No. I ovo je prilika da se dodatno provere? No pa ne mogu, EKG sam snimala, to mi važno, i analizu krvi. Kažem da je odlično i mnogo je dobra stvar što ovo rade, hvala im na svemu, neka bude recimo jednom, dva puta godišnje, nije na odmet, jeste da je to možda opterećenje za osoblje koje radi, ali nama kao narodu je to jako, jako, jako odgovara, jer dođemo na pregled i bez zakazivanja, nemamo da čekamo, nemamo ništa. Ja imam problem neki zdravstveni sa kičmom, imam sa pritiskom, tako da mi je to u redu što dolazim na ovaj pregled. Odlično, hvala vam.